Idemo da vidimo kako se naša dama je snašla na motornim sankama. Njih tri na motornim sankama treba da se našminkaju dok ih voze. To izgleda ovako. Slala sam ljubavne poruke. Crveni, eto, to je sve. No, mislim da sam se našminkala. Evo. Ne znam koja se bolje našpikala. Dobre se da ne kažem sjajno.